mi koji volimo ovu igru, želeli smo se futbala, eto, kao da je prošlo ne znam koliko. A, lepo je vidjeti, ja smo ovde ponovo, gospodine Lazareviću, prvi dan prozivke igrača i sami kažete, danas i sutra smo verovatno malo u deficitu sa igračima, ali eto, ko je tu, ko je otišao za početak, naravno to najviše interesuje navijače. Za početak da sve pozdravim, nismo se videli jedan period. Drago mi je što ponovo smo onako u jednom, da ne kažem, istom sastavu, ali u velikom broju smo zadržali igrački kadar, što nam je bilo jako bitno. Otišli su za sada golman Ilić, Filip Đurović i Matija Nikolić. Od tih nekih starih igrača očekujemo da nam se i kapiten Boža Mančić najkasnije za mesec dana definitivno priključi sa još nekim proverama koje treba da odradi. Ovo ostalo su igrače koji su već bili tu i naravno radimo na pojačanjima. Ja sad stvarno ne bih o imenima, pošto još to ništa nije potpisano i tek treba da donose papire, pošto ti igrači su naravno interesantni za druge klubove. Imamo neki dogovor sa njima, što kažu, preliminarni, ali znate sami kako je fudbal, dok se ne potpiše, to nije ništa završeno i ja se nadam da ni odlazaka više neće biti, da je to neka ekipa i neki konstrukt ima s kojim ćemo moći da uđemo u ovu sezonu spremni. Iskreno, jeste mogli da se odmorite ili ste i na odmoru tragali za igračima? Pa dobro, Marko je sad trenutno, Marko Mančić, moj pomoćnik je u Grčkoj, on i ja smo na telefonu, ono po ceo dan, ja se šalim s njim da ćemo imati problema s bračnim drugovima ovako, s obzirom da se posvećujemo najviše pregovorima sa igračima, zvanju i tako dalje, ali dobro, to je sve što kažu za dobrobit i kluba i tih igrača nekih. Uglavnom neki nam je cilj bio ovog prelaznog roka da napravimo neku mlađu ekipu, da te igrači koji dolaze sa strane budu ambiciozni, željni rada, igrači koji imaju neku perspektivu za kasnije. Mi smo hteli da dovodimo neko iskustvo veliko, oni koštaju dosta više i pitanje kakav motiv imaju sem te neke novčane koristi, a ovo opredeljenje kluba je da uz ove naše starosedeoce ovde, igrače koji su nosioci dugo godina u klubu, ti igrači napreduju i donesu nam benefit. Znam da je rano, ali razumete i nas, hoće li biti neke bombe prelaznog roka? Kako se to kaže? Da, pa dobro, da, ja razumijem novinare kako reaguju, ja se nadam da će biti, ali molim vas da ostanete i vi strpljivi, bar do sledeće nedelje, tamo do neke srede, četvrtka, kad ćemo znati definitivno da li možemo da računamo i na takozvane bombe. Pokazali ste da ste ozbiljan stručnjak, verujem da ne bi prihvatili ovaj nastavak saradnje, da ambicije nisu najviše juriš na prvo mesto. Znate kako, samo ime Radničkog obavezuje, bar u ovom rangu, da te ambicije moraju da budu najviše. Znači, nezavisno od toga, mi smo zajedno sa Jagodinom verovatno i najveće ime u ovom rangu takmičenja. Tako da, kažem, samo ime obavezuje na najviši plasman, a mi naravno da imamo ambiciju i želju da budemo u vrhu, da pored tog nekog rezultata razvijamo i ove mlade igrače o kojima sam pričao. I kažem, nadam se da ćemo uz neki dobar rad i opet dobru igru da budemo u vrhu gore. Biće tu sigurno ekipa koja imaju iste ambicije, pogotovo Trajal koji je se vratio u ovaj rang. Ali kažem, nadam se da ćemo uspeti da budemo konkurentni svakom i da nastavimo sa nekim dobrim partijama. Uvek nas nekako plaše pred početak prvenstva, te prošle godine Dubočica favorit, sada mnogi najavljuju Trajal. Možemo li da kažemo da je Radnički, ali ne samo iz vašeg ugla, nego iz ugla uprave, glavni kandidat za to prvo mesto? Pa ja sam sad... Šta vam kažu ljudi iz uprave? Da, pa dobro, oni sigurno imaju iste ambicije kao i mi, to nije to ništa sporno. Sad, kažem, uvek i tu ostavite neku rezervu i u pričama i zarez neki u ambicijama i tako dalje, jer moramo da vidimo s kakvim ćemo i mi kadrom da izađemo i kako su se te ekipe i pojačale i selektirale i tako dalje. Ja sam radio u tom Trajalu 2 godine, sad je velika većina tih igrača i promenjena, oni su doveli dosta opet tih nekih mladih igrača, krenuli su i oni u neko pomlađivanje, ali kažemo, oni konkretno ako pričamo o njima, oni su klub za respekt sa vrhunskom organizacijom, sa verovatno najboljom logistikom u ovom rangu takmičenja i vidjet ćemo, mi ćemo se boriti naravno da budemo gore u vrhu, ako to bude bilo dovoljno da budemo najbolji, nadam se da će tako i da se završi na kraju.
Ako ne bude nekih izmena, prvenstvo 12. avgusta, koji je neki plan, kada možemo da očekujemo i prve trening utakmice, da. Koliko tih trening mečeva? Da, imamo 6 trening mečeva, prva je već 19. jula, prve dve ćemo te utakmice u pripremnom periodu da gostujemo. Ja sam sad to ovdje zapisao za svaki slučaj zbog vas da ne pogrešim, ali evo 19.7. jedinstvo u Paraćinu, 22.7. je Timočanin u Knjaževcu, 26. čekamo da nam potvrdi jedan protivnik da za tu utakmicu, 29.7. je budućnost Popovac, pa nam dolazi Vlasina 2.8. i 5.8. posljednja ta utakmica je Kup Risa koji smo izborili pred nedelju dana pred početak prvenstva. I eto, zaboravio sam da pitam, ima li danas nekih novih lica, makar igrača koji su na probi? Da, ima igrača s kojima smo mi, kažem, opet napravili neki dogovor i ima igrača koji su na probi, ali, kažem, opet ne bih o imenima dok se to sve ne finalizuje i dok ne vidimo opet te igrače koji su na probi, da li je to nešto što odgovara i nama kao klubu i njima kao igračima, da neki dođu tu, eto, čisto da vide dosta atmosferu, da li im se sviđa ovdje, da li im se sviđa način rada možda i tako dalje. Znači svako ima neku svoju ličnu ambiciju i želju, ali bitno je nama kao klubu da to nama odgovara i da ti igrači se uklope u kolektiv i kao ljudi i karakterno i kao igrači. Srećno i da se radujemo na kraju svi zajedno. Hvala.